Dobar dan, dobri ljudi. A pošto svaki dobar dan počinje sa dobrim treningom, ili je barem dobar trening preduslov za dobar dan, iako je danas dan pauze za mene, odradit ću malo kardio, odradit ću neki crossfit vodič, čisto da se prokrivim, da kupim sreću za danas i da mogu sve ostale stvari da odrađujem dobro. Ljudi, mali prekid programa, svratio mi je moj brat, prijatelj, dugo smo godina u kontaktu, trenirao je u prvom timu od samog početka i ima 60 godina, dakle moj malo stariji brat. Nemam još, sledeće godine 60. Sledeće godine 60 i znate na šta me sada podsjetio i zašto ga ubacujem najviše u klip? Zato što, pre svega zato što gleda moje videe, zato što je tu među starijom populacijom koja to prati, a druga stvar je, znate da uvijek razmišljam o tome kako će da mi bude sa 6 banki, kako ću posle 50 kad ono budem trenirao neku svoju varijantu svega kad me kao stignu godine. I onda provalim da mene u stvari neće stići godine. Pogledajte Baneta. Tako izgleda moj brat sa 60 godina, tako da ukoliko vodiš računa o sebi, ukoliko si uporan u tome, ukoliko si konstantan, jednostavno starost ne postoji, samo postoji iskustvo i sve je lepše i sve je bolje. To vam Bane najviše govori. Bane, kako si uspeo to, brate? Juče mi, ja se izvinjavam, ali samo juče mi supruga poslala poruku, ali ako smijem ovom da kažem, starost je za... to je rekla Bette Davis, znači za pi, prema tome sve je u glavi, vežbajte, trenirajte, zdravo se hranite, slušajte mog mlađeg prijatelja Vuka. To, naprimjer dok mi kum priča kada stigneš u 30. kao bit će mnogo zajebano, evo ga, ovdje je Bane stigao u 70. skoro i u fazonu je starost ne postoji, telo mi je mlado kao da imam 25. To je priča. Upoznao sam da biće mnogo zajebano, to je da će ti život biti mnogo dobar i kako ćeš sve to da hendluješ jer je mnogo zajebano. Što manje da sam bravo? Ništa manje. Dobro je, hvala pitanje. Nema kurčenja, jezik je zubima, grubi je sverina i kroz život ide mutima. Tiha voda prekroni, napadaj ko bose džoni, čvrsto izguraj do kraja, iako te život lomi. Ču ne diram slabije i ne dam na svoje, da me poštuju to mora, ali ne i da se boje. Na majku je grubi smeda kako nisi znao ko je, samo iskreno i hrabro jebeš fore i fazone. Nisam pička niti liga, nikog nisam zajebo, slobodno raspitaj se malo, nisam varao nit krao. Zbog teških reči redovno kukaju majke, sinoć nastup mi je pružio da kupim nove Nike za uvek playa. Uvek hastavnik kad gaser, uvek original gangster i mikrofon na mas. Na čulji uši i na usta stavi flaster, ako nema šta da kažeš moj ne prdiš i da lažeš mozak radi. 300 na sat i uvek imam plan, ne treba mi ništa tuđe jer izborit ću se sam. Ja sam grubi, ne čurali, preneću ti znanje, da budiš džus i da stekneš poštovanje. Klik, klik, bum, bum, zvuci naše kraja, real rap bitch, igru kratek baja. Shit, shit, bum, bum, zvuci naše kraja, snite pe krvave, burlja se do maja. Klik, klik, bum, bum, zvuci naše kraja, real rap bitch, igru kratek baja. Shit, shit, bum, bum, zvuci naše kraja, snite pe krvave, burlja se do maja. Ja nisam neki gangster ili ne daj bože tater, samo valjam uši putru pa jak tater krasta manster. Vi stali šrti sliku kraja kroz rimu ko raster, zima promenim vodu a planima kaže mačnje. Istreniram pa buknem, izgudriram se buknem, uz rep čugu i cveće tako ću sve dok... Pa drugari, nije loše za dan odmora, 6 krugova, umeđu vremenu pojavili su mi se neki gosti, neki moji novi ukućani, pa možete da ih vidite sada. Gde ste braćo? Zdravo. Ćao. Ako ne znate, ekipa Back to Basics, jurimo neke svetske rekorde, oni su moji ukućani ove zime, na moju radost, nadamo se i njihovu u budućnosti i nadamo se najboljem u perspektivi. Opa bre! Pao je mali trening, jedno 20 minuta sam potrošio, ne više od toga, i to kružni, da se malo preznojim, da onako dobijem onaj lep osjećaj za danas, da kupim svoju sreću. Inače u zadnje vreme uopšte ne radim puno kardija, uopšte ne radim puno kružnih treninga, crossfit vodova, nemam dovoljno vremena, 30, 40, najviše 50 minuta dnevno i to iskoristim za čučanj, mrtvo, vučenja i guranja, dakle neki bench ili neke potiske, neki zgibovi, neko veslanje i to je to otprilike, ali evo nekim danima, pogotovo danima odmora, uspem da se iskombinujem, da odradim neki malo kardio, nešto kružno, malo da se preznojim i to mi je ono velika sreća, danas je tako ispalo. Inače ide mi to u korist, prošli put kad sam otvarao prvi tim izgubio sam 5 kila nepovratno, dakle nije ona fora kao kad prođe taj period pa se ti najedeš pa sve bude cool, hajde šta se natežeš, oba, nije ono kao najedeš se, napiješ se vode i sve bude cool, nego bukvalno sam izgubio 5 kila neke mase koju sam ranije imao, povučen time iz tog vremena, jel' od pre 6 godina, sad sa ovim otvaranjem prvog tima Vračar, bukvalno sam sve od treninga na koliko mogu da stignem, znači 30, 40, 50 minuta dnevno i jedem u all you can eat maniru, dakle 3-4 obroka dnevno plus sve što mogu da dodam, evo trenutno dodajem Christine i gledam koju ću mesinu da naručim od Volta. Ima ovdje jedan brka, što se mnogo drka. Brko! Gdje si brko? Brka se gruva, brate. Najopasniji brka na Vračaru. Kinez Burazeru, da li za calisthenics moraš da vežbaš u džimu? Da li moraš da dižeš njegove? Pa evo, brate, ja sam sad tek krenuo prvi put u životu da radim nešto, tako da ne moraš. No da, vidi se, brate, nije nešto zgruvan, vidi ga, to je to. 100% ne mora, brate, onda. Ćao! Šta sam htio da ti kažem, vrlo važno, tema našeg klipa u suštini, šta treba da očekuješ od sebe, koji su ciljevi treniranja, koji su ciljevi treninga. Pogrešno postavljamo stvari najčešće kada pričamo o svim tim stvarima i iz toga proizilaze oni ciljevi, želim da izgubim 3 kila do leta, želim da mi se vide trbušnjaci do leta, želim da izgubim 2 kila za 20 dana itd. A sve su to neki kratkoročni ciljevi i sve su to neke stvari posle kojih se mi vraćamo na staro, zato što je to kratkoročni cilj, zato što je to prilično jednostavno ili malo manje jednostavno, u svakom slučaju kada stigneš do tog cilja nemaš logičan nastavak. Kako ja postavljam stvari i šta želim da poručim svima onima koji traže svoj cilj od treniranja? Cilj u treningu treba da ti bude da treniraš ceo život, da se osjećaš dobro, ali ne da se lečiš treningom. Znam dosta ljudi koji jednostavno dođu u teretanu, petardiraju se da zaborave na sve svoje probleme i mislim da je to tek malo bolji način od lekova i alkohola i da je to guranje problema po tepih, a oni to u svakom slučaju čekaju nekad. Ali s druge strane, ono što sebi možeš da obezbediš je jedan lagodan i dobar način da se dobro osjećaš, svaki trening ti daje određenu količinu sreće, kontinuitet u treningu ti daje, ukoliko pametno treniraš, da popraviš svoje nedostatke, da budeš bez povreda, da budeš bez bolova, da se dobro krećeš. Uostalom, videli ste Baneta na početku klipa, to je kako treba da bude, jel tako? Da 60 godina, 70 godina i dalje ne bude vreme kada ti misliš da treba da se smiriš i nešto ne možeš ili šta ja znam, nego treba da izgledaš onako kao mladić. To je baš dobra priča i mislim da je to realno za svakog od nas. Odakle krećeš, to i nije toliko bitno. Ni ona kome sam ja je samo jedna neka referenca. Neko možda nije trenirao nikada u životu, kreće od samog početka, ali i dalje ima priliku da trenira celog života koji sledi, jel tako? Tako da, u svakom slučaju, svako sebi treba da postavi lagane ciljeve, da što pre definiše svoje nedostatke, pogotovo mislim posturalno, ukoliko su mu ramena na napred, treba prvo da otvori ta ramena, ukoliko mu je izravna lubalni deo kičme, pre svega treba da radi na tome, da ojača zadnjicu, da aktivira zadnje lože ili tako dalje, ukoliko telesna kompozicija nije dobra, pre svega treba adresirati neku zdraviju ishranu, korak po korak i u tome napraviti, ali u svakom slučaju cilj je trenirati stalno, cilj je biti bezbedan, cilj je biti zdrav i na kraju krajeva cilj je biti u igri, a u igri si dok si živ, tako da samo napred. A burpi nije ti loša, brate. Gle ovo je grubi je zveri na ikru, život ide mudima. Pozdrav braći i sestre. Dobra je, jako dobro. Još jedan dan na poslu je gotov, ljudi, toliko je zanimljivo, toliko je dinamično, toliko je gotivno da ono, sve ovo što me umara, sve ovo što me iscrpljuje mi je totalno nebitno u poređenju s tim šta se događa. Znate ono, nekad sam čekao po mesec, dva da mi se desi nešto dovoljno uzbudljivo, ono što će da me drži, da mi ne da da spavam, da me nekako ono, ostavi budnim još pola sata, sat u krevetu, da razmišljam o svemu tome. Sad se desi 15 stvari takvih u toku dana, ono, da je to neverovatno i ono, bukvalno tako važne stvari zaboravljam da su mi se desile tog dana, da je to neverovatno. U svakom slučaju, eto, videli ste još jedan moj dan na poslu, videli ste neku moju teoriju o dugovečnosti i o ciljevima treninga i sve to, i još je tu došao Bane, veliki car, ono, stvarno 60-godišnjak, koga nisam video 2 godine, ostavio takav utisak na mene danas, ono, svojom pojavom i svojom energijom i svim ostalim, i stvarno mislim da bi svako od nas trebalo da teži tome, da trenira ceo život, da bude zdrav, da bude funkcionalan i na kraju krajeva sa 6-7 banki da izgleda onako dobro, da bude onako dobre energije i da dede i babe oko sebe koji imaju iste godine, ono, ali telo starije 3 puta, samo ono prešiša i negde ono ostane sa mladom generacijom i ostane u nekom dobrom tripu u životu. Hvala vam ljudi što ste me pratili danas, hvala vam što ste mi pravili društvo, vidimo se u nekom sledećih videa, ćao!